Do sada smo, kao što i sami znate, pomagali i domu zdravlja i bolnicu kad god je to bilo potrebno i sada smo evo uskočili za nabavku 15 takvih aparata. Dakle, nama je želja da ljudi budu adekvatno zbrinjavani, da imaju adekvatnu zdravstvenu negu, a da se problemi koji verovatno svi u pojedinim organizacijama imaju u ovom trenutku stave po strani, da ne bi išli na uštrb kvaliteta usluga koje treba da pružaju. U ovoj situaciji je povećena odgovornost svih nas i običnog lekara, opšte prakse i lekara specijaliste i onog ko vodi zdravstvene ustanove da pružimo dobru zaštitu i dobru negu svim pacijentima kojima je to potrebno.